Da su građani Staropazovačke opštine uvek spremni da pomognu, svedoči i humanitarna akcija Udruženja građana Volim Banovce za decu ometenu u razvoju, koja su smeštena u domu Kolevka u Subotici. U tom domu se nalazi 162 dece, među kojima šestoro iz opštine Stara Pazova. Akciji su se pridružili Crveni krst Stara Pazova, Udruženje građana Ruzmarin iz Golubinaca, Udruženje pazovačkih žena iz Stare Pazove i veliki broj pojedinaca, što se moglo videti u subotu na centru u nas. Donala sam garderobu za dečicu, pošto imam dva dečaka i njima su premale te stvarčice i donela sam garderobu da deca iz doma budu srećni. Odazivam se humanitarnim akcijama, pošto sam i sama pokrenula akciju za svoju operaciju, a i bez svega toga odazivam se svim humanitarnim organizacijama gde mogu da učestvujem. Za sada smo baš prikupili dosta stvari, najviše garderobe, velik broj obuće isto, nešto malo hemije, ima i ljudi koji su insistirali da to bude novac, tako da za prvi dan mi smo prezadovoljni. Humanitarna akcija se organizuje povodom Dečije nedelje, tako da se u ovom periodu planira i odlazak i poseta domu u Subotici. Moramo da vidimo za neki prevoz, kako ćemo organizovati neki kombi, pa možda je to ovo da bude i neki poziv, ako neko ima neki veći kombi, pick-up, pa eto, da učestvuje na taj način u akciji da prebaci to do Subotice, tamo do doma. Mnogo bi nam značilo. U Staroj Pazovi pomoć se prikuplja u prostorijama društva Heroj Janko Čmelik u vremenu od 10 do 13 časova do 7. oktobra, a može se odneti i u prostorije Crvenog krsta ili Udruženja Ruzmarin u Golubincima.